Dobar dan. Idemo u goste novom superlogašu, ekipi Mačve, idemo u goste našim dragim prijateljima, očekuje nas futbolski ambijent, pogotovo Šabac sada ima superligaša i mislim da će biti dobra posećenost. Ekipa Mačve je jedna odlična, iskusna ekipa. Gledali smo ih u Subotici protiv Spartaka gde su odlično odigrali i po meni nisu zaslužili poraz. Tako da nas očekuje prava prvenstvena utakmica i vrlo neizvestan ishod, mislim da su sve tri opcije u pitanju. Ekipa Mačve ima jednu pobedu više od vas i tri nerešene, tri poraza. Ovo je prilika da ih stignemo, odigrat ćemo maksimalno, momci su dobro radili, atmosfera je dobra i ja sam optimista. Mislim da će šabačka publika prisustvovati jednoj dobroj predstavi i mislim da će rad odigrati jednu dobru utakmicu Šabcu. Recite vam, što se tiče kadrovske situacije, da li imate na raspolaganju sve igrače? Imamo na raspolaganju sve igrače i očekujemo da na teren izađu u ovom trenutku najbolji. Nismo imali prilike, pa evo sada da iskoristim da spitam, u prethodnom kolu poraženi ste u Nišu od ekipe Radničkog, rezultatom 2:0, kako vam se činila ta utakmica? U Nišu je bila prava jedna prvenstvena utakmica gde smo imali period odlične igre, pogotovo u prvom poluvremenu, imali smo neke svoje šanse pri rezultatu 0:0, međutim meč je prolomio slobodan udarac i mislim da je to rešilo utakmicu. U drugom poluvremenu smo vrlo brzo relativno primili taj drugi gol, opet smo imali jednu, dve šanse i nismo uspeli, nažalost, da se vratimo u meč. Ali tu utakmicu smo već zaboravili, kažem, okrećemo se Šapcu i idemo da se nadigramo sa ekipom Mačve. Šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Rad, gospodin Gordan Petrić, kao i ceo stručni štab, nastavljate sa tom praksom igranja prijateljskih utakmica i tokom ove nedelje odigrali ste još jednu u Staroj Pazovi protiv ekipe Emirata, remizirali ste 1:1, kako vam se čini to, dali ste priliku i nekim mladincima, bilo je tu igrača koji održavaju formu dok čekaju neki angažman? Upravo tako i to će biti praksa ovog stručnog štaba, da momci koji ne igraju prvenstvene utakmice, igraju prijateljske utakmice i da uvek mogu da se nametnu šefu stručnog štaba i da priključili smo tu i par omladinaca, tako da to će biti jedna praksa i momci imaju šansu da se nametnu. Hvala. Pa prije svega dobar dan. Kao što znamo, čeka nas to gostovanje u Šapcu protiv ekipe Mačve. Mogu da kažem da idemo onako jednoj ekipi podjednakih kvaliteta, tako da sigurno će publika moći da uživa. Mi idemo s tim sad jednim porazom u Nišu gde nas čeka to drugo gostovanje. Smatram da bi valjalo da dođemo, da se vratimo u Beograd neporaženi. Mislim da naša ekipa ima potencijal i kvalitet da to uradi. Sa malo više vjere svih nas u sebe, mislim da možemo doći do pozitivnog rezultata. Hajde, ako se spomenuo taj Niš, da se osvrnemo na taj susret, ti si upravo u Rada Građevinara stigao iz Radničkog. Pa kako si ti vidio tu utakmicu i da li sam na neki poseban način doživio? Pa dobro, jesam, naravno, bilo mi je na neki način i drago što se vraćam u Niš, jer proveo sam neke lijepe trenutke tamo. Mi smo i u pripremi utakmice znali da nas čeka ovako jedna teška utakmica, jer je ovako Radnički uvijek neugodna ekipa, naročito na svom terenu. Smatram da smo više onako nesrećno poraženi nego nekim njihovim kvalitetom. Imali smo jako dobrih šansi, naročito u prvom poluvremenu. Međutim, to neko neiskustvo nas je dovelo do nekih sitnih grešaka i do nekih malo većih i, eto, na kraju, nažalost, izgubili smo, nego treba glave dići gore, eto, slede nam to gostovanje. Mislim da imamo onako dosta kvaliteta i da možemo stići do povoljnog rezultata. Tvoj debi u dresu Građevinara završen pobedom protiv ekipe Zemuna ovde na domaćem terenu, pretpostavljam da ti je to ostalo u nekom izuzetno lepom sećanju? Pa jeste, naravno, svaki početak je donekle i težak, ali ja mislim da je taj prvi utisak jako bitan u svakoj novoj sredini. Eto, ja sam, kao i na svakoj utakmici, ću davati naravno svoj maksimum i pokušati da doprinesem što boljim rezultatima fudbalskog kluba Rad. Kao što sam rekao, ekipa jeste mlada, ali jako, jako talentovana i mislim da uz ovako dobar rad mi možemo dosta napredovati i ostvarivati te željene rezultate. Prošlo je već neko vreme kako si tu na Banjici, kako se ti uklapaš polako sa ostalim? Pa dobro, lijepo, naravno, ovo mi je, više ne znam, nijako i klub u karijeri, to mi je prosto praksa, to mi je posao.
neke momke sam i znao od ranije, s nekima sam igrao, tako da što se toga tiče, prihvaćen sam na najbolji mogući način od strane igrača i od strane stručnog štaba, tako da uopšte nema nikakvih problema.